Znači, mi ne rušimo. Mi čistimo... Vi da čistite čak, to je objekat nečiji objekat, koji slušaj, i čiji to je predmet krivičnog dela, krivične istrage. Kako ne razumete, krivične istrage, ja znam se pravnik vi. Nisam, Pa onda, vas je Siniša Mali Kostić, kad vrijete, dođete i da čistite. Pa kao ko izvrši uviđaj? Kažite mu, ja ne znam, evo ja kao direktor jedne kompanije od ovih koji idu preduzeća privrednog društva, ja ne znam. Evo policija tu, pa vidite vas obratiti policije. Pa može slobodno da vam kažu, evo možete proveriti da li izvrši uviđaj. Ko izvrši uviđaj? Pa ko izvrši bez prisustva našeg? Pa mi smo podneli krivičnu prijavu, mi. Pa niko mi nije pozvao. Kako neko može izvrši uviđaj, ja sam podneo krivičnu prijavu. Ja vam kažem, slobodno se vraćati kome god želite. Ja moram ovo da radim i to je to. Zato što si Siniša Mali rekao, ne razumijem. Iz gradska čistoći i da ovdje tu. Ne, objasni, na osnovu čega ćete raditi? Na osnovu ovog naloga, na osnovu, daj mi napis, što ćete raditi, daj mi ti napis. Imate rješenje... A nema, koje rješenje ovo je Republičkoj direkciji za imovinu, nema veze s nama. Rješenje o ponovnom otpadu da se čisti. Dajte rješenje moje kompaniji. Dajte mi rješenje moje kompanije. Imam presudu suda, da imam sve. Ovo što ste vi dostavili ste meni... Uređujemo parcelu. Nalaže se Republičkoj direkciji za imovinu. Kakve veze imam misli ovdje? Kakve vi veze imate? I kakve vi veze imate s Republičkom direkcijom za imovinu? Po svojstvu vi govorite. Ispred kabineta gradonačelnika. A došli ste u ime Republičke direkcije za imovinu. Meni, evo, ako nam objasnite, evo, tu su mediji neki, objasnite njima, evo, možda ću oni da shvati ljudi, možda ja nešto... Ja sam rekao slobodno se obratiti kome god želite. I sudu i policiji kome god. Ma mi smo se obratili i sud je donao presudu. Gradsko veće mora da prihvati tu presudu. Kako ne razumete to? Uzmite kad dođete, ja sam onako rekao na početku tog razgovora. Uzmite kad dođete da razgovarate s nekim, potkrepite se pravno sa svim činjenicama i dođete da razgovarate. Da razgovarate kako jeste. Znači da dao vam paušalno kao, ajde da mi to nešto uradimo, ne razumem. Znači dođite sa nalogom, dođite, predstavite se ko ste, šta ste, u ime ko organizacije, institucije, šta radite. Ne razumem. Kao sam se ja vama predstavio. Sve sam rekao da smo imali stavno. Pa niste nam rekli nikako šta. Nemanja.